Znate da uvek isto govorimo da je čovek dat i zadat. To je toliko dobro, ja ne znam ko je to prvi rekao, izgovorio davno, i to ko zna gde u Evropi, da li kod nas. Čovek je dat i zadat. Sjajno. Celo bi predavanje moglo da se održi na tu temu. Kako dat? Pa dat genetikom. Dat narodom u kome je rođen, prenatalnim dobom, razume se, ranim detinjstvom, dat. A zadat, to je mnogo važnije, naravno od koga zadat sad, ko je zadao nama neke zadatke? Bog, narod, roditelji, neka unutrašnja potreba za individuacijom, pa bi onda još došlo i ono oboženje, teozis. U svakom slučaju čovjek je determinisano biće, jako ograničeno. Eto čime. Ta genetika, i prošlog puta sam vam to govorio, izvinite ako nešto ponavljam od prošle godine, američka genetika je jako pesimistička. Kaže da su na putu da dokažu da su alkoholičari, narkomani, seksualno perverzni, neki duševni bolesnici, ne svi, silovatelji, genski uslovljeni. I naravno odmah da pitamo, pa jesu li oni bolesnici ili grešnici? Nema odgovora, vrlo teško. Ako su bolesnici, treba ih lečiti. Mi smo u psihijatriji dosta bili skloni, i kad sam bio mlađi psihijatar, da su ubice i samoubice poremećeni ljudi. Ne mora biti, ali ostajem pri tome kao psihijatar, priličan broj samoubica nisu bili zdravi ljudi. Ali neki od njih kad nisu uspeli u samoubistvu, to nije tema, istina, kad nisu uspeli u samoubistvu, onda ili nikad više ne pokušaju, ili ponavljaju drugi, treći, četvrti put, dok se stvarno ne ubiju. Ubice, a uvijek može da se objasni zašto je neko ubica postao, a to opet ide negde na neku datost, rano detinjstvo, nasleđe, pa sad ne moraju biti ubice u nasleđu, mada Leopold Sondi, veliko ime, sad je prevedena knjiga, izašla je o familijarno nesvesnom, mađarski Jevrejin koji je na vreme prešao u Švajcarsku i postao Švajcarac, upoznao sam ga kad sam bio u Švajcarskoj, jako zanimljiv, umro je davno, govorio je da postoji familijarno nesvesno. Čak jedan test ima i danas postoji taj Sondijev test gde ponešto izađe iz porodice u tom testu, obično negativno. I znate šta Sondi kaže? To sad ide čak i u prilog Srba koji mnogo i ne znaju svoje pretke. Crnogorci nešto bolje znaju te pretke, a Srbi, deda, baba, pradeda, ajde još nekako tu, ali dalje mnogo ne. Za razliku od Švajcaraca, na primjer, koji 200 godina ne ratuju i koji znaju te svoje pretke, zapisano, od čega je umro zapisano pre mnogo vremena. Sondi kaže, nema familije u kojoj nije bio ubica, samo ubica ili duševni bolesnik. To deluje ovako malo, jel da, šokantno ili pesimistički, ja mislim da je on potpuno u pravu. Ne postoji tako nešto. I opet kažem, možda i dobro što ne znamo sve to dovoljno, a nekad i znamo. Onda je to opterećenje neko. Sad dolazi ono zadato, neka je bila čak i rđava genetika nekog od nas, ne bila nego i sada, ali zadato nam je kako? Pa sloboda volje. Pa sad nećemo o tome pričati. To je najteži filozofsko-religiozni problem, gde ljudi pre Hrista davno i u Indiji i u staroj Grčkoj razbijali su glavu, da li čovek ima slobodnu volju. Hrišćanstvo, duboko ubeđeno, 2000 godina, Bog nam je dao slobodnu volju. Kako slobodnu volju, kad sam malo pre rekao da smo determinisani? Pa determinisani smo u mnogo čemu, ali ne do kraja.
Imamo slobodnu volju i kad smo i sa najgorom genetikom, i ne mora biti rđava genetika, može biti rđavo prenatalno doba i prve 3 do 5 godina života detinjstva. Pa kako je na Balkanu bilo? Pa to je loše bilo više manje. I sa majkama koje su nosile decu, pa i kasnije, ne samo ratovi, nego i mnoge nevolje druge prirode, pa onda poslednjih decenija rastavljeni brakovi. To bi bilo jako pesimistički ako bi prenatalni psiholozi bili u pravu da do 3., 5. godine života stvar je sa ljudskim karakterom završeno. Ali pazite, to većina psihologija danas kaže. Svejedno kakve su orijentacije, spiritualne, materialističke, 3 do 5 godina, to je to onaj čuveni upijajući Marije Montessori, jednog od najvećih pedagoga 20. veka, duboko religiozne Italijanke, prevedena na gotovo sve evropske jezike, postoje i centri Marije Montessori i kod nas postoji, u Zagrebu, u Beogradu, u Novom Sadu. 3 do 5 godina života dete upijajući kakav prelepi naslov, tako se zove knjiga, Upijajući pa koliko je važno da roditelji, otac i majka, žive u dobrim odnosima bar prvih 5 godina. To je najvažnije, a tu baš i ne ide sve najbolje, tako da vidite ovo sada neko predbračno vreme koje traje po nekoliko godina iz raznih razloga, između ostalih i ekonomskih. Možda ima čak i neke prednosti.